cenjeni gosti, imam izuzetnu čast da pozdravim naše goste iz Novog Sada. Galerija Pirot do sada nije imala prilike za izložbama ovakve vrste, ali upravo zbog toga treba od nečega početi. U pitanju su radovi dece koje su inače sa posebnim potrebama autistična, koje su članovi jednog udruženja. A rukovodilac ovog udruženja je Mara Bošnjak, koja će nam se obratiti i reći u stvari kakva je njihova ideja, čime se oni sve bave. A tu je sa nama i Maja Stojanović, koja je inače Piroćanka, a koja opet radi u okviru svoje radionice sa ovom decom i oni će se vama predstaviti s obzirom da su u tom poslu i s obzirom da znaju kakva je težina, u stvari kakav je problem i kako je teško raditi sa ovom decom, a ujedno i jako lepo, a oni su se pirotskoj publici predstavili na jedan najlepši način.